Idemo po Snjegovića što kaže Dina. Opala. Već ja potim to ne vidim ništa od njega i smanjiti Znam, gravitaciju. da. Ali dobro, može zaštititi u nekoj zamci, kontaš. Kako te on zaštiti? Pa baciš smoke jednostavno da te ne vidi. Ovdje najbolje. Tu budeš pol minute i čekaš ovaj. Jel aktivirao? Nije još. Ima još. Nije prošao već. Prešao. Ej, sad je mene upatilo ovo. Ama daj, bože dragi, šta bi? A pri kraju ga. A i ja, šuj. Ovo mi je... To je... A jebe mu se. Zlopa, masa, kam je. Ak zrivcira me ovo kad dobijem. Ovo sam ja... Šta si dobio? Bio. A one krugove što se vrte. A, da. Ja sam jednom na tom pao. Ova Lili nema svojno, pa bi ja nimao. Ajde, nemoj mi pisati. Ovo je Lili, ovo je žensko, vjerovatno. Na, zagom. Samo ne žive. Zapiš to. Nemojte ko. Mrstav. To što ti ne znaš mapu ovu preći, nije ti nikom kriv. A ne volim ovu mapu. Nisi je nijednom prešao da ti ju ne volim. Jes, prešao jednom. Svaka čast, znate ovo botina neka. A Lili. A pada. Ili video. Gotova. Svaka čast, bravo! Pa trudi se. Ja terori. Jesel? Da kenjaš, majmu. Ajde, pušam tu. Au. Luk je teror. Hojke, Nisam ja teror, nisam. Luk je teror. A. Hi Hellboy. Hi. Bac taj smog. Eto ih. Imam i flash. Dograbio sam. Hej, kuhnjam se zalao tvoj, jebe. O ne, previsoko sam skočio i skočio u ove ledene. Razbijaju. Vidio tlo? Opala, prešu. Jesi vidio? Nisam, reži Ja sam. previsoko otišao. Evo, dobio sam one krugove što Te sti... ledove otišao. Pa te krugove mi baš jebu. To što svaki put stanem na njih. Da, trebaš bunny hopom, da. Evo, prešao sam krugove te. Nije aktivirao tu pas. Znam. Op, ne. Aj jebi ga. Moraš baš. Znam. Panik on je još na početku video. Gdje je Panix? Ajde, Panix! Aj, to je sve aktivirano. Zašto uzimaš gut knife? To je najjadniji nor od svih. A možda voli takav izgled. Ne. I ja sam neki sličan fall pao, jebi ga. Idemo šta je ovaj dobio. Lahko Nick ono. my ass mu se zove. Da, vidio sam nož. Flip. Evo ovo nije teško. Da. Jel si znao da s ove sa strane možeš proći? O, koja si u dženetu, pa moraš po igru. Tate možeš proći, sa one lijevo sad možeš proći. Samo lijevo. Evo vidiš, on je. To je zajebano. Još jedan Evo ostaje. ga bota. Brš naprijed! Ne zna. A šta moraš? Prešao je. Ne znam. Hm? A prevelika je mapa. Mapa je predobra. Nije prevelika, ovo Pada. što sad igrali je prevelika. Znao sam, gdje sam ja pao. Skoči u loku, ništa nije. Ej, Tu teror si. ja teror. Nisi ga. Jel AFK ovaj? Nije. Pazite se. Ja prešao. Stoji vamo, stoji. Da aktivira. Dao ću. Pa čeka vam da nam aktivira. Evo, otišao je. Šta mu je, što ne aktivira? Ovo je aktivirano. Tu, onoj bunny hop. Sve može. Ajs. E tu sam previsoko skočio.
Gdje? Tu di si sada. Jesi pao? Ne, skoro sam. Dobro. Evo je lagano. Ćao. Op! Ne! Ne! Dobre. Jebem ti. Kak si pao, bo? A šta si dobio ti? Nisam još za tog stigao. Ljudi, evi meni govore sa 29. kreće, gledam to tako. Au. Šta vi radi? Au. Lol. Čovjek dadne E. free, a mi još ne možemo proći. Aktivirao mi je čovjek. Da, vidio sam. Dobro sam Ja vrem ti jelku. Zapeo za boriće. A dobro, to možeš bunny hopom prijeći. Samo trebaš na ivici tamo stati. E. Sad staviš. A ne mi je. Dobro je. Jao, sreći. Prelaz. Uzmi survival. Šta da uzem? Survival. Evo ovo, koji kurac je to? O bože. Ajde. To uzmi. Idi naprijed tamo je. U čošak tu stani negdje. Tu. Gotov si? Ma dajte, ne rekao mi je da. Pa znamo tu staneš, da. Brž naprijed! Naprijed idi, ajde tamo te neću uvatit, ajde. Slobodno. Go, free go. Go Ajde free. čepi malo. Pa te neće nikad umjeriti. Znam. Ima bug na ovoj map, vidiš. A jebu vas ovo. Aj se makni botino. Hoće lik da vas bani, ajde požurte. Dino, idi gore. Ide. Idi gore nazad, Ko brate. hoće banati? Eto ga. Ovaj je Templar. Ne umre čovjek. Hellboy, Ne može banati. Jesam. Ajde. Nisi, aj prvi sam. Ajde. Treba si mi aktivirati ovaj led. Zeke, A, šta je ovo? šta je bre? E, pa na kontu nešto bio, ja uzeo sam ovo. Ja sam drugi sada. Uzeo sam smješka, Ja sam sad kod onog leda. Hajde, samo ti. Jedan lik ti je prošao ispred mene. Ej, jebi ga. A neki... Baci tog snješka, ej. Nisam aktivirao, da znaš. ali ne znam kako, to je problem. Ma samo ko u smoke ga baciš. Evo, ubagovalo me opet u to. Da će mi to? Zašto si kupili? To još nisi kupio normalno su. Ko je to htio? Vi Zeke, taj Alcaz, vidio, Tak bi se Sviđa. trebao otvoriti. Rani Rockstar, ja. Ovo ubaguje. Pa nije kupio onda više. Pa gdje su ovi? Pa di mi je? Hajde više, bože Ne dragi. zajebavaš. Ti si glup malo, a? Ajde, Barnix! A mržba, A ko su ovi? A stvarno si ko botina, ne možeš ništa reći. a puši mi kurac. Pa evo. Aj sad nemoj ti neko si drugi. Hajde više, come on already, come on. I will activate that. Go, you stand there. I will activate. Jo, ko nema zamke dobri. Bože dragi. Ja ću reći da kikao Barnix. Koji si Panix? Prvi, jel? Ma evo na kraju. Aj, evo te.
Da. Jesam metinu, jel? Dobro, dobro, nisam ništa rekao. Ja vidi, gdje okrenite tamo? Gdje okrenite? Okrenite. Aha. Pa z. Jao, dok Ja ovi... mu rekao da ga slijam. Ne možemo ništa. Može zvati admina rekao. Ili može vodit kike. Da. A može brate. Pa ne dobro, može. brate, opušteno, znam. A brate, neš da mi prođe mapa kod okrete na mrš naprijed. Čekam da ovi izginu. A dok se ovi nacali, treba im godno. Come on already! I will give you free, come on! You see? It's free! It's free! Go! Go! Ko šta to? Sad kad ti aktiviram. A? Come on already! Mrš naprijed. Come Barnes. on, please! Go! Ma trkam kurac, bro, čekam malo. Go! Come on! E sad ću ti aktivirat tu zamku. Aha, prvo će, da. Ma da. Hajde, Panis, idi mi dofat pušku da ih pobijem. Nervirali su me, hajde. Hajde, prolaz prvi. Ja prvi. Ajde. Eto, prošlo. I said it's free! I said it's free, go! Šta je ovo zeke? Kako ovo priči? Ko je? Uđi u ovu struju. E tu uđi. Može, i kaže on prošao. U sredinu. Skoči sad, brate. O, Jedan je pao. Sam si a nisi, još je Lili od. E, ovaj ti govori, tako lažeš, kao kad je free, daš dobi ban. Znaš. Slobodno. Tako je rekao, evo ti A, slobodno. Ako lažeš zato da je free, a Ma- ne pustiš. Malo slobodno. Jao, bože dragi. A vidiš da je ovaj panik. Ajde, Panix. Jesi ovo ti kod vatri? A nije, on je tu je kuram. Sigurno. Da, ne može preći. Ja ću aktivirat kogod daje. Kažem ti nije bato. To ti je Lili, to ti je Lili. Da, mogu mislit. A Bog da je reći, Marino, to Lili. A kako on može vidjeti? Jel, Panix, gdje si? evo A me u onome! Jesi aj skoči. Ma jo. Skoči. Evo me sad, znam. Pa jesi prošao onu? Nisam. Aha, okej. Da aktiviram ovo. To je Lili. Važi. Aj, začepi više. Ajde, da čuti. Aj bože dragi, dok ovi Ja prođu. ne mogu ovog mutati. Čuti, botino. Šta je ovo sad? Samo prođi. Kad mu je rekao da prođe. Šta je ovo? Pičku mater. Još te je zalijepi. Gdje si? O, evo me vamo negdje. A nema više nikog. Nije više niko, brate. Ajmo se igra. Nemoj, dođi mamo. Dođi ti nešto A pokažem. brate, Aaaa! da te boti me jebo, ja ne mogu vjerovati. Čekaj, nemoj Daj, bježat. šuti više, botino. Aj. Kurva ti mama. Čuo? Majmu nermo. Stop, to je